Ako želite da poručite kontaktna sočiva, ovde ukucate abmklinik.com i otvorit će vam se ovaj prozor. Idete na prodavnicu kontaktnih sočiva, kliknete ovde i sa leve strane vam se otvaraju meni gde piše kontaktna sočiva i njihovi podmeni. Imate dnevna sočiva, mesečna sočiva, tromesečna sočiva sa astigmatizmom i tako dalje. Ispod imate i pretragu po proizvođačima. Evo napravit ćemo jedan primer kako da poručimo neko mesečno sočivo. Kad smo kliknuli ovde na mesečna sočiva, pojavljuju nam se sa desne strane sva mesečna sočiva koje imamo ponude. Evo kliknut ćemo na Alkonovo, ranije Ciba Vision, Air Optic sočivo. Kad smo kliknuli na njega, sa desne strane imate neke osnovne informacije, kako je pakovanje, kako se koristi, materijali i tako dalje. Takođe ovde imate i opis proizvoda. Da bismo poručili kontaktno sočivo, treba prvo da izaberemo baznu krivinu. Kad smo ovde kliknuli, pojavljuje nam se 86, to znači da se to kontaktno sočivo radi u samo navedenoj baznoj krivini. Izaberemo dioptriju. Znači, evo, recimo, izabrat ćemo dioptriju minus 6. Za levo sočivo ponovimo isto postupak i, recimo, minus 5,5. I kad smo to uradili, kliknuli smo na dugme, dodaj u korpu. Sad gore nam u korpi piše da imamo dva proizvoda sa ukupnim iznosom od 4300 dinara. Ako ne želimo više ništa da kupujemo, kliknemo na ovde gde piše završi kupovinu. Kad smo to kliknuli, ovde nam tačno piše sadržaj korpe, bazna krivina, količine, iznosi i tako dalje. Sledeća stvar, kažemo, poruči. Kad smo kliknuli na to, e sad, on nas ovde pita da li da se registrujemo ili da možemo da nastavimo porudžbinu bez registracije. E sad, kako ko želi, ako se registrujete, tu ćete moći da pratite vaše porudžbine i da tačno vidite datume i koje ste dioptrije poručivali, a ako idete bez registracije, prosto ta vaša porudžbina na vašem nalogu neće ni postojati. Znači, tu sad već stvari kako ko želi. E, napravit ćemo sad primer da kažemo nastavi bez registracije. I sad popunjavamo sva polja. Evo da ćemo da stavimo, znači, vaše ime, prezime, adresa, znači ovde prosto standardno ukucate telefon, grad i tako dalje. Kad smo sve to uradili, znači ovaj kod sa slike 93x389. Sa strane imate da li želite da primate obaveštenje putem maila i tako dalje i tako dalje. Znači sve veće neke osnovne stvari i kažemo nastavi bez registracije. I kad smo tu došli, znači sledeću stvar koju nas pita, kako želimo da platimo? Pouzeće, znači da platimo kada nam pošta donose sočivo, uplatnicom, gde će sistem da kreira uplatnicu i poslaće na vaš mail, pa ćete vi da platite, ili karticom. Evo, navešćemo primer pouzećem, koje je inače i najčešće. Ako imate nekakvu, da kažemo, dodatnu informaciju za nas, ili neku sugestiju, ili nešto što bi nam bilo od koristi za samu isporuku, ovde ćete da ukucate. I sledeća stvar, da biste to uradili, morate da štiklirate da ste upoznati sa uslovima korišćenja web prodavnice i znači ovaj kvadratić ovde pritisnuti. A uslove korišćenja, ako želite da pročitate, možete ovde da kliknete. Takođe, imate i opciju za adresu dostave. Ovde je štiklirana da je ista kao što smo je već tamo naveli, ali nekada može ona da bude i drugačija. Nekada ljudi su se registrovali adresu kod kuće, a žele da se isporuči na poslu, tako i da sajt ima i tu opciju. I kažemo, potvrđujem porudžbinu. Kad smo to uradili, zapravo i dobili smo porudžbinu. Kaže, vaša porudžbina je uspešno kreirana, ubrzo će vam se putem e-maila proslediti potvrdu i tako i tako dalje. Znači,
znate da vam je poručbina dobro kreirana kad imate ovu poruku i na vaš email ćete zapravo dobiti obaveštenje o svim detaljima. Hvala vam na pažnji i nadam se da vam je ovo bilo od koristi.